Evo ovako, drugari, tek sam ustao, sad je oko 12 sati. Kafa mi je prijeko potrebna, ali vidjet ćemo šta će Čupo reći. Da li da pijem kafu ili da pijem čaj, pa da vidimo kakvu je odluku Čupo donio. Kafu ili... Bravo, bebo, bravo, bravo. Izabrao je kafu. Ja sad idem, znači da napravim sebi kafu, pošto čaj nikako ne volim. I čaj me zaboli stomak, ali Čupo izgleda je odlučio da bude danas blag prema meni. Ili tu samo početak, a vidjet ćemo kakav će još biti prema meni. Kafa je gotova, a vi bacite like. Kafa je gotova, Čup sam zahvalan na izboru. Međutim, nakon kafe slijedi doručak. Ja za doručak volim da jedem jaja. Međutim, vidjet ćemo šta je Čupo izabrao. Imaće izbor da, znači popijem jedno živo jaje ili da od tog jajeta napravim kajganu. Da vidimo šta je Čupo ovaj put odlučio. Ajde Čupo, izaberi da vidimo šta ćemo morati jest. Ili to. To ili to. Biraj. Hajde, izaberi nešto. Bog me on je okrenut prema mom živom jajetu koje ja baš i ne volim. Ali hajde, šta ću, što se mora, mora se. Tu je jaje. Tu nam je šoljica. Idemo. Malo nam se ovo bilance nas malo ovo zeza, što neće da se odvoji. To ćemo baciti. Potrud se barem malo da promuškam, jer ovo je meni ljudi moji užasno gadno popiti. Ali bože moj, uzet ćemo kaškicu, malo premiješati, barem malo premiješati, iako mi se ovo već čini užasno gadno, ali... Ljudi moji, ja se izvinjam, morao sam prekinut, jer ovo je meni toliko gadno, ali eto, morao sam ispuniti ono što je Čupo izabrao. Definitivno, ovaj challenge i ove izazove više neću raditi. Ljudi moji, ovo jaje je baš bilo gadno, znači rekao sam da to ne volim, ali morao sam staviti neki izbor između nečega što volim i između nečega što mi se užasno gadi. Međutim, red je došao na Čupin sljedeći izbor. Tačnije vrijeme je da peremo zube. A kakav izbor smo Čupi ovaj put dali, ostaje da vidite. Na red je došlo pranje zuba. Tu je naš dragi Čupson, da vidimo što... Čekaj, ne možeš odmah birat. Da stavim prvo. Kaladont ili Senf. Šta će zabrat? Šta će zabrat, ljubav? Hajde. To ili to? Hajde. Zaber. Hajde. Čuješ? Hajde, zaber. Nije raspoložen izgleda za biranje. Senf ili Kaladont, evo da ti približimo. Senf ili Kaladont, šta biraš? Čuješ ti meni? Kaladont, bravo bebo, bravo!
I na red je došao i posljednji challenge, s obzirom da je već noć, pitanje je gdje ću večeras spavati. Tako da ćemo Čupi dati i posljednji izbor, a onda ćemo vidjeti šta je Čupa odlučio. I dok se Čupa igra, evo ga prati meni sad kao da zna da mora birati. Opa, Čupa se igra sa mnom, pogledaj. Sad ćemo da mu damo da izabere. Čekaj, vola, moraš sačekati. Moraš sačekati da ti ja dam izbor. On mene prati. Hoće da se igra, izgleda trenutno sa mnom. Tako ćemo staviti da vidimo šta će odabrati. Da li na krevetu ili na podu. Hajde, izaberi, bebo. Hajde. To ili to. Hajde, biraj. Gdje spavam večeras? Op, krevet. Na podu. Večeras spavam na podu. Baš ti hvala, Čupa. I drugari, kao što je Čupa rekao, ja večeras spavam na podu. Hvala vam na gledanju. To bilo to za ovaj video. Ako vam se dopao, obavezno ga lajkujte, šerujte na vaše profile i naravno pretplatite se na naš kanal. Do idućeg gledanja, veliki pozdrav i laku noć.